Iako mi ne spominjemo te bombe, mada naša crkva, pa pojedinci, pa ne znam ko sve nije rekao, da napravimo groblje žrtava agresije NATO pakta. Međutim, bilo je rečeno da se nađe jedna livada i da se popišu ta imena i da prosto kad dođu u posetu da polože venac na tom groblju. Ali malo pomalo se brišu tragovi tog bombardovanja i verujem da sigurno neko nekome kaže umećemo da cenimo ako vi to groblje ne napravite, da bi uskoro rekli da bombardovanja nije bilo. Jer to je jedna stara tehnika koju su još uveli komunisti. Da oni koje su pobili nemaju grobove. Jer ako nemaju grobove, nije ih niko ubio. A pošto ih nije niko ubio, a nemaju grobove, nisu ni postojali. Tako da imate, ja nisam zato da se pljuju mrtvi ni na jednoj strani, ali da jedna strana nema groblja i da nije postojala. To je neki najviši oblik cinizma i poništavanja postojanja ljudi.